Pa naravno smo zadovoljni, napravili smo dobru uvertiru, u seriji pobedan smo, tako da očekujemo naravno da ćemo odigrati dobru utakmicu u subotu. Derbi kao derbi, naravno najvažnija utakmica u našem fudbalu. Što kažu, od ponedjeljka krećemo da se spremamo za ovu utakmicu, tako da eto danas polako počnemo da razmišljamo o Partizanu. Pa da, ali mislim da ćemo se pripremiti kao i pred svaku drugu, naravno svi imaju u mislima ta utakmica, svi znamo koliko ta utakmica znači i Crvenoj zvezdi i našim navijačima, naravno i za sebe imam dosta utakmica i nadam se da ćemo ući jako od prvog minuta i da ćemo ispuniti sve dogovore iz slačionice, tako da kažem, evo, ponavljamo danas, polako krećemo da se spremamo za ovu utakmicu u subotu. Pa naravno da pratimo rezultate, što tiče nas, naravno da je nevažno da smo u seriji pobjeda, ali što tiče toga šta će biti u subotu, to ne mora ništa da znači, jer derbi je specifična utakmica i nikad ne zavisi od toga kakvi su rezultati bili pre toga. Tako da, ali opet ponavljam, važno je što smo ušli iz serije pobjeda i što igramo po meni dosta dobro i postižemo dosta golova, tako da opet ponavljam, ulazimo sigurno 100% spremni u derbi. Pa samo može izveštaje se utakmice, naravno da pogledam kao i sa svake, pa i Partizan sigurno ima dosta kvalitetan tim i na svim pozicijama su dosta jaki, tako da ne mogu da kažem ko je favorit u utakmici, uopšte u derbiju i favorit i ne postoji, ali pokušat ćemo isključivo da se bavimo sobom, da se mi što bolje pripremimo za utakmicu, kao i pred svaku, mislim da zavisimo od samih sebe, tako da ako mi uđemo dobru utakmicu, mislim da rezultat neće izostati, ali opet ponavljam, derbi je specifična utakmica i nikad se unapred ne može se zna ko je favorit i ko će pobediti, tako da očekujem da ćemo samo ući jako i od prvog minuta utakmicu i mislim da ćemo napraviti dobar rezultat.